Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što vidite danas, jedan lik nam je tražio da igramo Steel Brain Rot, njegov komentar ubacujem sada. Kao što vidite, napravio sam novi account za posebno naše videe, zato što onaj prošli account mi je dosta igrica sam igrao i na primjer igrice koje bi snimao ne bi mogu da snimam jer sam ih igrao. Tako da imamo poseban account sad za to. I sada trebamo da pratimo tutorial šta nam kaže Steel Brain Rot. Imamo $100. Aha. Kupili smo Nubini Pizzanini. Dobro. I on sad šeta do naše baze. Inače igrica zove Steel Brain Rot. Pretpostavljam da možda kradeš brain rotove. Samo ne znam kako. Evo ga. Aha, i on nama pravi pare. $1 po sekundi, ako platio sam ga 25. Znači njemu treba 25 sekundi da bi shvatio za ono koliko sam ga ja platio. Beži, juri ga uvijek s palicom. Imamo $86. Evo sad imamo $100. Možemo nešto da kupimo, sve skupo, vrati, koji... Tung sahur. Evo ga, Nubini Pizzanini. Odlično. Vidi, trilila, tralila, za $250. Aha! Stealing. Ok. Skontao sam, znači možete da uđete nekom u bazu i da mu ukradete. Ok, da vidimo. A ovdje nema niko. Ne vidim šta da ukradem. Zatvori da meni ne ukradu slučajno nešto. Otvorila mu se baza. To. Ja ću njega da ukradem. Trči. Ne. No. Vidjeli si, za malo da ga ukradem. Poj, bre. Nije fora. Nije fair. On je kupio balerinu a ja ne mogu da kupim balerinu cappuccino. Mnogo para. Evo zato možemo da kupimo Nubini. Nubini Pizzanini. I još jedan Nubini Pizzanini. Možda daj mi sve Nubini Pizzanini. Robux shop. Ne treba, nemamo Robuxe. Shop. Bravo. Apsolutno me ne zanima što ima da se kupio. Ajde. Ljudi! Opet mu je otključano. Nije fair. Jednog dana i odem ukradem. Nubini Pizzanini, moj najbolji drug. I još jedan Nubini Pizzanini. I Tripi Tropi. Ko voli Tripi Tropi? Niko ne voli Tripi Tropi. Niko te ne voli. Rekao je, izvini što sam bio majman, subscribe-ović se na tvoj kanal sad odmah. To bi vi trebali da uradite. Sad odmah. Sad odmah. Moj Nubini Pizzanini. Aj, si tužan. Ajmo. Evo ga. Trilila tralelu. Indeks. Ljudi, koliko brain rotova, pa mi bi mogli serijal da napravimo o ovome. Mislio sam da će da pokuša nešto. Yes. Vidite kakvu imperiju sam napravio ovdje, znači. Trafigelo. A nemam $1000. Šta je to? Kupio bi. Ne, izašao onaj lik sa dobrim stvarima za to ovaj. I tu. Beži. Ljudi! Mislim da ću da uspijem da ukradem. Ukrali smo, ljudi! Ukrao sam balerinu cappuccino. Wow, ukrao sam balerinu cappuccino. Vi imamo 12.000. Možemo sad... Seo, neću seo, zašto mi seo? Ne, hoću ja ta sahur. Daj meni ta sahur ide sa mnom, šta je ovo? Ja nemam spin. Evo ga, imamo i ta sahur. Nema više mesta. Seo. Morat ćemo da ih selujemo. Nema više mesta. Dobro, svakako nam daju po $1. Mi sad nismo u toj priči, vidite, imamo balerinu cappuccino koja nam daje po mnogo para. Tako da, da.
Da vidimo dalje šta ima da se kupi. Hoću ja Frego Cameo, a dobro nem para. A to je njegov. Ne! Neko je stealing my... To, brate. Udarili su ga. Spasili su mi. Ipak možda mogu da kupim ono za brzinu. I slep. I to ću kupiti. Evo ovo za brzinu, to mi treba. Znate kad neko pokuša da ukrade nešto da ja mogu odmah da doletim. Tung tung sahur. I još jedan. Ej. Zašto te borbeloni ne biš kod mene? Košta 35 kako? Šta gledaš? Šta gledaš? Šta gledaš? Šta je? Gledaš moju balerinu kapućinu, a? Biži tamo, bri. 25 miliona! Ko zna koliko para da... 150 kapo. Ovdje niko nema te pare. Šteta. O, Anokova nam je baza. Anokova nam je baza. Ok, dobro. Moj br patapi mi, beži tamo, bre. Beži. Dobro, fru uzmi, evo, br patapi mi moj. Ajmo, brr. Čimpanzini bananini. Nem više mesta, no! Uzet će ga neko. Prodaj njega. Njega. Znao sam. Moje. Beži tamo. Meni treba više od tebe. Tako. Ej! Vidite. Kuza Nubinija Pizzaninija. Ne. Gdje si poš? Gdje si poš? Gdje si poš? Gdje si poš? Krenuo da je krade... Ne može to meni da se krade. Prosto ne može. Samo da mi ne uzmu čimpanzinija bananinija. Da prodamo njega. Da prodamo... Iskreno, tung sahur daj 25 po sekundi. Nije mi nešto. Tako da prodat ćemo i njega. Imamo sad dosta mjesta za naše kupovine. Za 10 sekundi mi se otvara baza da vidimo što imamo na polju. Da vidimo nešto se ukrade ovdje. Ljudi! 300k! Da vidimo 300k nekako da skupim. Mislim da ne mogu nikako da skupim 300k. Vidite, evo ga otišao je. Zato ovo mogu da skupim. Ne! Gdje si krenuo? Nemam pare! Čemu? Ne! Ulazim tu ukradem pičku je. Krademo nubovima stvari. I on je izašao iz igrice i misli da je rešio nešto. Evo ga ovaj lik koji mi je ukrao to. Imamo sve. Evo ga opet! 300k, ja nemam 300k, pa nije fair! Tako da nije fair balerina kapućina. Ovaj štovete izgleda dobro. A nije, ne daje nešto mnogo para. Ona je dao dosta, 1200 po sekundi. Ne, nije dao 1000, ne veze, 985 po sekundi. I on dođe i uzme ga. Peder, nije fair. I to mi ga uzme ovdje ispred kuće mi uzme. To stvarno nije fair od njega. Svi napišite u komentaru kako se zove taj lik. Izja. Nije fair. Tako da. I lajkujte ovaj video obavezno. Morate da lajkujte video. Lajkujte video. Jesam rekao da lajkujete video? Lajkujte video. Ne! Opet, znači ukro mi je, ono i sad pokušava da mi ukradi balerinu kapućinu. Mamicu ti tvoju, ima da te ubijem bre. Šta mi sve ljudi imamo u našem indeksu? Nubini, Pizzanini, Oeriovi, Tripi Tropi, Tung Sahur, Tatata Sahur, Br Patapim, Bananita i Legendary imamo jedan, a nemamo Brainrot kodove. To! Nisam trebao sad da ga kupim.
Nisam trebao sad da ga kupim, može da se pojavi. Znao sam! Beži od njega. Beži od njega! Koga pipne, imam ruke da vam polomim. Ne! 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 Šta gaš, mamu ti jebem? Šta? Ha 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 ha. Beži tamo. Jebem li vam seme i pleme? Meni da kradeš, meni da kradeš, meni da kradeš, šta ti? Meni da kradeš, meni da kradeš, meni da kradeš, mamu ti jebem bre. Za koliko nam se oko za 14 sekundi, za koliko ide Legendary za 53 sekunde, evo ga nismo. Patavim, brr patavim, brr patavim, brr patavim. U seriji pojavi se brr patavim. Da si ti normalna bre? Što ti misliš da meni možda ukradeš balerinu u kapućinu, pa ja ću oči da ti izvadim bre. Moje, moje, ti je lepo, evo ti je lepo. Ne može, gdje si krenuo? Si krenuo da je uzmeš ponovo. Pa ne može, jer ću ja opet da je kupim, ja mogu 5 put da je kupim, znaš. Ajde, ajmo, ti je lepo, ha ha. Sisa jedna, on će meni da uzima pandanini, bananini, ako se tako zove uopšte. Gdje je krenuo lik? Ok, treba skupimo pare za... Došao je Legendary, ko je Legendary? Wow! Zamislite ovo. Ali nemamo to. Ko je Legendary? A ti si Legendary. Kako mi fali 90k pa imam pare? Ok ljudi, mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. Vama ako se svidjelo obavezno upite like, subscribe da bi ja znao da nastavim. Ovo ste mi vi tražili i meni se sviđa. Ako želite da podržite ovaj video da bi nastavio da snimam Steel Brain Rot. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Poj!